Mašine strašne priče. Pa, danas ću baš da vas uplašim. Ova priča je o malom dečaku koji se plašio, mnogo se plašio. Pažljivo slušajte i saznajte čega se to mali dečak plašio više od bilo čega drugog. Jedne mračne noći, dok je bio u svojoj sobi, Filja je gledao veoma strašan crtač na TV-u. Kakav dosadan film. Filja je uzdisao, pio je čaj i jeo je đevrek. Ali onda, u najstrašnijem trenutku filma, vrata sobe su tiho zaškripala. Filja je trepnuo i video je da na vratima sobe stoje njegovi roditelji. Uzdahnuo je Filja. Kako možete tako da plašite sina dok jede đevrek? Ne plaši se. Imamo dobre vesti, rekoše njegovi roditelji. Uskoro ti nećeš biti jedini ovde. Uskoro ti ćeš dobiti. Dobit ćeš? Filja je poskočio na stolici od sreće. Ura, to je pas. O čemu to pričaš, sine? Rekoše njegovi roditelji iznenađeno. Donećete neku macu kući. Ne, nema mace. Donosimo ti vesti da ćeš dobiti sestru. Filja se toliko uplašio da se skoro zadavio đevrekom. Tako je to. Nije imao sestru, ali sada iznenada bam! I eto je. Ovo je strašno. I tako mnogo puta ćete čuti teške korake koji se približavaju njegovoj sobi. To su bili koraci njegove male sestre. Ona je stvarno strašna devojčica. Ona ulazi u njegovu sobu, razgleda, obliže usne i posle užasnog i strašnog smeha kaže: Dragi moj brate, ja ću živeti ovde, sada je moj red. Kakav košmar! Od tada Filja nije mogao da spava. Svuda je zamišljao tu groznu sestru. Ona se prišunja i pokvari mu omiljene igračke. Svuda crta Filjinim omiljenim bojama. Ne može da prestane da jede omiljene đevreke njenog brata. Užasno! Ali još gore je to što sad Filja više nije bio potreban svojim roditeljima. I stvarno, ako ta grozna sestra može da jede đevreke, da se igra njegovim igračkama i da koristi njegove bojice, zašto bi roditeljima bio potreban Filja? Sedeo bi na klupi po jakoj kiši, usamljen, napušten i sasvim sam. Nije mogao da izdrži. Priznao je u plači, brzo je potrčao ka roditeljima. Mamice, tatice, molim vas da me nikada ne napustite, potreban sam vam. Njegovi roditelji su se toliko uplašili da se tata umalo zadavio đevrekom. A onda je mama rekla: Kako možeš tako da plašiš tatu dok jede đevrek? Ali Filja nije popuštao. Ja ne želim groznu sestru. Bolje bi nam bilo da umesto toga nabavimo nekog malog psa ili možda mače. U redu, sine. I stvarno njegovi roditelji su se dogovorili. Da vidimo šta možemo da uradimo. Pas bi čuvao kuću, mačka bi jurila i hvatala miševe po kući. A šta je sa devojčicama? One bi samo jele đevrek i gledale crtaće. Ali Filja se pobunio. Ja gledam crtaće samo zato što mi je dosadno. I mi, deca, možemo da budemo od koristi. Pa onda daj mi neki primer. Dobro, na primer, tata, ja sam pojeo svu kašu koju si mi dao za doručak i zbog toga ništa nije bačeno. To je dobro, sine. Pa šta još? U redu, također sam pomogao tati da napravi nešto od mojih igračaka. To je bilo veoma korisno. Da, jeste, sine. Roditelji su se složili. Ali i bebe su dobre za nešto. Onda šta kažeš na malu slatku sestru? Pa dobro, složio se Filja.
A onda? Onda on želi brata. Brata? Sada Filja je iz nekog razloga prestao da se plaši. Vrlo dobro, onda će imati brata. Braća su definitivno zabavnija. Nema da kada se igraš sa braćom. Da, da.